Profesorka, šta biste vi voljeli da promenite u školi? Đake. Jel snima? Da. Veronauku bih uveo kao obavezan predmet. Decu bi približio Bogu, a grešnici bi se onda sami pronašli i uvideli da im je oganj nebeski neizbežan ako nastave putem grehova njihovih. Jel gotovo? Pa, valjda. Dobro. Negativnu energiju. Znate, ona je tu, ona je tu, ona je svuda oko nas, ona kulja! Ona nas čali, ali šta mi uradimo, mi se samo nasmejemo. I kažemo, iš, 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 ti negativna energija, iš, iš, iz naših života. A žuri, Mico! Ali počeli smo. Dobro, ajde. Šta je bilo pitanje? Šta biste vi promenili u školi? Šta ne bih promenio? Promenio bih način predavanja, promenio bih način ocenjivanja, način sankcionisanja đaka. Starije kolege bih poslao u penziju. Dobro, ajde, ako neće u penziju, onda neka, ne znam, neka ostanu da rade kao savjetnici mlađima, zato što su to ljudi koji ne umeju da se prilagode uopšte. Generacije su sve naprednije, oni su ostali u 19. veku, znači neka ostanu, ajde, neka rade, imaju iskustva, ako ništa, s decom. Napravio bih novi sistem, dakle, od minimuma onoga što je dobro u sadašnjem bih napravio novi, gde bi đak bio ljudsko biće, gde bi bio tretiran kao normalna osoba i gde bi deca izlazila iz škole sposobna za život, a ne sposobna samo da nabubaju nešto da bi dobila dobro ocenu. Pa način odevanja. Devojke se previše slobodno oblače danas. Dobro, Milice, šta hoćeš ti od mene? Pitanje glasi šta biste voljeli da promenite u školi? Ništa. Odlično je ovo. Još jedno dve, tri godine da bude ovako, pa posle može se menjati što hoćete. Kako vidite odeljenje 4-6? Kao odeljenje gde će mnogi da padnu. Malo su mi grešni. Mada imaju potencijala. Kao pupoljak pred jutarnji procvat. A dobro, moji su, ajde, mogu da prođu. Ne vidim. Dobri su. Dobri su. Ali dosta im je bilo. Mislim, stvarno mislim da je vreme da se polako razilazi. Za koga mislite da će najbolje da prođe u životu? Ružica. Ima potencijala, ali je teška kao crna zemlja. Bog nekim se smiluje. Ma svi će oni da uspeju u životu, samo oni treba da ustanu, da se ohrabre, da široko rašire krila i polete. Ma samo vi, deco, naučite da razmišljate svojom sobstvenom glavom. To gde ćete da završite, čime ćete se baviti, gde će život da vas baci, to i onako nije u potpunosti u vašim rukama. Jel mogu sad vidjeti? A nemojte još. Pa, devojke, one su baš dobre. Baš verujem u njih. Pa, znate kako? Nisam ja baš siguran kako se svako od njih zove, pravo da vam kažem. Mada,
Onaj mali isto, recimo, što kod one profesorke, on nije loš. Onaj mali što igra fudbal, recimo. On možda ima šanse da uspe ako ga vidi Zvezda ili Partizan. Ako ga do tad ne prebacimo na vanredno. Koji savjet biste nam dali po završetku škole? Pa da prvo pročitate Godoa ako hoćete uopšte da završite školu. Jedan kratak savjet za vas, decu. To je to. Ne bih više dužio. Dečice, ustanite ujutru, uspravite se, ohrabrite se. Dajte sebi krila, poletite, družite se s pticama, budite im prijatelji, budite im rođaci, deco. Samo napred, dečice, samo napred. Duše moje. Ma samo pozovite vi razrednog, idemo na pivo, pričamo o čemu hoćete, ono sad stvarno idemo, ajde ljubi razredni. Svašta bih im rekao. Ajde, dosta je bilo za danas. Čeka me kafa tamo, ako smo završili da ja polako... Dobro, ljudi, pošto se bližimo... Mila, imam pitanje! Izvini, Mila, molim te, izvini, nije mi bila namjera te... Izmontiraj to u kako se montira, izvini, molim te. Gustičke. Zašto si napao na Milicu? A nijesam, Vlade, no sam je htio da vidim kako u kadar izgledam samo... Da, to si htio, ja ne šo, bezobrazniče! Sve se praviš lud. Upa mud! Mića! Ja, dobro, ajde sad cijelo epizađi napijed. Ti nešto, samo ostani. Što smo dolazili uopšte? Čekaj, stani. Izlazi! Šta bi ti hteo da poručiš našim profesorima? Zdravo, moji dragi profesori, moje ime je Nebojša Pjanović i želim da mi poručim da neke sam volio, a neke vala i nijesam. Eto, to je to. Poštovani profesori, sve što sam naučila u ovoj školi iskoristit ću da budem pametnija i od vas. Pa, ono što da kažem, nije kao da ćemo da nedostajemo jednim drugima. Pa svakako nećemo nedostaviti jedni drugima. A, što sam ja rekla? Kad dam govor Realu, posvetit ću vama. Svima. Ne baš prvi govor, ali bit će ono sigurno posveta. Ono kao, wow, yeah, profesor je u srcu. Možda. Ružić ide prvi govor. Pobedit ćemo. Ja. Dođite na svirku 10. Dragi profesori srednje, mislim da nismo bili ni najbolje, ba ni najgore odeljenje. Verujem da ćemo vam dugo ostati u sećanju. Mislim, vi nama hoćete sigurno. Hoćeš ti nešto da poručiš? Ne bih. Okej. Okay.